Joj, da hoće ova smjena završiti, da idem kuć, nigdje nikoga. Viđaj policajca, a policijski sat sad dobit kaznu, čovjek, šta da radi? Momak, šta ti radiš u ova doba? Znaš ti da je policijski sat? Moja policajac izve ove svoje kućne ljubimce, ali tako to je dozvoljeno? Pa dobro, jest dozvoljeno, ali gdje ti je taj kućni ljubimac? Moja policajac, vidiš i ovo je Lockwood, evo. Alo, jesi ti normalan? Pa koja je životinja u pitanju? Pa policajac, ove moje ribice, evo ja njih izveo malo u šetnju da se malo isplivaju i to, pa evo sad ih hranim. Momak, pa ti mene baš zezaš, jel ti misliš da sam ja glup? Ne znam ja policajac ti glup ili šta, ali vidiš moje ribice se kupaju, uživaju malo, šta ćeš? Momak, slušaj me sada dobro, uzmi te ribe i vodi ih kući, nemoj da ti pišem kaznu za policijski sat. Ode šta odmah galamiš, evo sad će njih vod kući, čekaj ja njih ovako. Hajde, ribice, dođite. Pa što ne izlaze, hajde, zovi. Ne znam policajac, izgleda ne ide im se još kuć, fino im ovdje. Pa dobro momak, šta ćemo sad? Neće da me slušaju, ali znaš šta? Mogu vas ti sačekati ovdje da ih čuvaš, a ja ode kuć ponijeti hranu i onda će one ići sa mnom. Pa dobro momak, ja ću ih sačuvat, ali haj samo požur pošto će mi smjena još malo završiti. Svaka ti čast policajac pravi, ne boj se, neće ja puno, dok sam tamo vamo sam, hajde vidimo se. A ljudi moji, da mi je ko rekao da ribe mogu plivet ovako u ovaj lok, ja vam ne vjerovo. Ribice, ribe! Jes ovaj policajac glup, bože dragi, dobro sam prošao, ne moram platiti kazne. Joj, je sladno. Oj, smjena mi završila, ima 2 sata. Boga mi, koliko je hladno i ove ribice će se izgleda smrziti. Sačkat će li ga babka još sat vremena, pa ode ja, nek bude s ribama šta god. Jesi li to